izlazimo sada napolje i idemo u Njegoševu ulicu gde se nalazi Prirodnjački muzej i zvanično najbolji muzej u Srbiji u proteklom periodu. Veliki broj izuzetno atraktivnih izložbi, ono što su redovni poslovi i naravno upoznavanje stanovništva sa značajem prirodnog bogatstva koje imamo. Nebojša Đurđević uživo iz Prirodnjačkog muzeja, naravno ne kao eksponat nego kao reporter. Nebojša, pored čega to stojiš? Pa ovde iza nas još jedan naravno dobar dan, u stvari jedna postavka onoga što je živelo na ovim prostorima, odnosno sada je postavka Prirodnjačkog muzeja i to, ajde da kažemo, stalna postavka, možemo tako da kažemo, a radi se o bizonima. Upravo radi se o stepskim bizonima koji su živjeli pre otprilike 20.000 godina, znači u poslednjem ledenom dobu. Da, ovde može se pozamašna kolekcija, to je u stvari... Pa to je deo naše kolekcije koju smo izložili, izdvojili iz depoa. Samo deo. Samo delić, da podsjetimo od sitnice od preko 2 miliona primereka. Da. 2 miliona primereka, boga mi, je pozamašna brojka, o tome ćemo nešto kasnije, ajdemo mi da prvo se pohvalimo, odnosno čestitke, i kad pretpostavljam, kad dobijete to od kolega, da te čestitke laskaju, i tu se ne radi samo o brojnosti. Naravno, Prirodnjački muzej je pre dve nedelje dobio jednu nagradu, a to je nagradu za muzej godine od strane Muzejskog društva Srbije, prestižnu nagradu Mihajlo Valtrović. Naravno, srce nam je puno s obzirom da to obuhvata sveobuhvatni rad Prirodnjačkog muzeja, ne samo rad sa izložbama, već rad naših stručnih službi, naših kustosa, rad na terenu, rad sa publikom, publikacije i sve ostalo. A nagrada je još veća s obzirom na, mogu slobodno da kažem, neuslovi u kojima Prirodnjački muzej radi. Naravno, mi smo se potrudili da budemo bez obzira na prostor koji nam nedostaje, mislim na adekvatan izložbeni prostor. Da, svi znamo za Kalemegdan. Jeste. Samo to. Mi smo želi da pokažemo kako izgleda savremeni muzej, jer muzeologija po nama treba da ide ka publici. Mi smo prošle godine, dakle, obišli oko 15 gradova Srbije, bukvalno bili na svim manifestacijama gde je publika i sa velikim zadovoljstvom sve naše postavke videlo preko 280.000 posetilaca. Da, i mnoga dečica dolaze ovde kod vas, s obzirom da znam da ima jedan program koji organizujete ovde. Jeste, ovde je posle ovog bizonarijuma, odlaze u našu kreativnu radionicu gde naši pedagozi sa njima rade i naravno ne mogu da vam opišem radost te dece koja pitaju, a želi bi malo veći prostor. Da, poslednji put smo ovde baš bili kada je pao onaj meteorit u Rusiji, pa smo onda o tome pričali i tako s vremena na vreme, ali ono što jeste, što u stvari jeste problem što smo rekli iz početka, imate s čim da se pohvalite, ali da bi to bilo dostupno javnosti, nedostaje jedna adekvatna zgrada, pa dokle se stigla? Lepo pitanje, volim to pitanje. Pa mogu slobodno da kažem da su u toku intenzivne aktivnosti od strane našeg matičnog ministarstva, Ministarstva kulture i informisanja. One potiču još od početka ove godine, a to je inicijativa za pronalaženje prostora, bolje rečeno zemljišta za izgradnju zgrade. Naime, i moje lično viđenje da je mnogo jeftinije, mnogo praktičnije napraviti namensku zgradu koju ja lično stalno ponavljam, vidim da se isfinansira od strane evropskih fondova, a od strane države očekujem da iznađemo modus pravni, birokratski, da dođemo do adekvatnog prostora gde bi to izgradili. Da, bilo bi sjajno i posebno mi se dopada, u stvari pretpostavljam da u Evropskoj uniji su spremni da za takav jedan projekat finansiraju. Siguran sam, naravno, dobar projekat koji potpisuje ustanova kulture od nacionalnog značaja, kao što smo mi. Naravno, jer sve ono što radimo, fondova ima i ja sam više nego ubeđen da bi Evropa to podržala. Naročito u pravcu toga da će takva jedna institucija, kada pričamo o Prirodnjačkom muzeju, ja mislim da treba pričamo generalno o svim muzejima, ne samo grada Beograda, već čitave države Srbije, to bilo jednoznačena kulturna tačka. Jer kulturni turizam treba da bude značajna karika razvoja ove države. Da malo izađemo i da ne pričamo o samo zabavi i rekreaciji, da ne spominjam neke druge strane, već da muzeji mogu biti značajna karika razvoja. Kako da ne? Hvala puno. Eto nas skoro pa da vidimo ovaj, da nek bude
prvi korak, onaj veliki, da je projekat napravljen i da se krenulo sa zemljištem. Još jednom čestitke Prirodnjačkom muzeju i direktoru Spasiću, a eto, čuli ste, vrata su u principu uvek otvorena, što na Kalemegdanu, što ovde, oni su ljudi uvek radi da izađu u susret i čuli smo 2 miliona broj zbirka, da ne priča šta sve ima, pa na primjer i ona zbirka legendarnog Archibalda Rice-a, koji je zbirka Leptira, ako se ne varam, pa tako i tako dalje i tako dalje, znači neverovatne stvari koje stvarno zaslužuju da ugledaju svetlo dana. Studio. Hvala mnogo. Ne znam šta tačno znači kad se prospe kafa, sad sam pokušavala ovde kod kolega da se raspitam